Već nam je postao običaj da imamo uključenja putem Vibera. Prvo smo imali iz Madrida, onda smo imali iz Trumice, iz Makedonije. Sada ćemo imati iz sela Gorjane koje se nalazi kod Bora i pravit će nam Seka Vanutić vlaške palačinke. Kažu da su jako lepe, drugačije od onih na koje smo mi navikli. Na masti se prže i hajde sada direktno da vidimo njih u selu Gorjane, odnosno prvo Seku, pa da vidimo da li ima neko društvo. Jel se čujemo, Seko? Čujemo se, pozdrav! Pozdrav iz studija za vas u Gorjane! E, dobro nam došli. Šta pravimo lepo? Ja sam pripremila po vašem uputstvu ovde sve sastojke, pa možemo zajedno. Vi da nam govorite, a ja ću da vas pratim. Jel može? Možemo, da. Hajde. Idemo? Idemo. Idemo u brašno, sipamo so. Koliko brašna samo? Ali? Koliko brašna? Popravite 2 kg, kao za hleba, bez zavisi od količine. O, znači pravimo dosta. Koliko soli na 2 kg ide hleb? Ovog, kašičica malo. Mala kašičica, dobro. Idemo 2 kašičice šećera. Evo, stavljam. 2 kašičice suvog kvasca, pošto koristimo taj, možemo i svežeg, ne bi, šta imamo. Evo, suvi 2 kašičice suvog kvasca. Okej. Idemo sad. Litar vode, otprilike, na tu količinu brašna. Mlake vode. Mlaka voda. Prati. I mesimo Bogom dano rukom. Rukom, nego šta? Jeste, da bi osetili testo. Evo, osjećam. Dok mesimo, ja da vas pitam, kako je tamo kod vas, inače? Prelepo! Jel jeste? Znači, ja vam poziv da dođete, pa vidite najlepše selo u vašoj opštini. Morat ćemo da dođemo. Kažite nam, je li ima tamo neki slobodni žena? Imamo ovde Vesu Mladoženju, pa nam treba neka dobra. Mesim! Ali veoma to nekako, biti ovako nekako brže, a ja... Opa! Ko vas snima? Ko drži telefon? Suprug! Glavni krivac! Glavni krivac. Kako se zove suprug? Grade! Grade, pozdrav, Grade! Može da... A, pošaljemo pozdrav! E, bravo, Grade! Jel voli Grade ove vlaške palačinke? Ja umesila, a vi? Jesam, gotovo! Gotovo! Šta sad radimo sa testom ovim? Sada testo treba da naraste, kao za hleba. Dobro, koliko dugo treba da stoji da bi naraslo? Pa jedno 20 minuta, 15-20 minuta. Ako je zor i neka brzina na tera, onda one ne moraju da narastu, onda ih pravimo i budu kao presni. Dobro. Evo, ovo... Odvajamo jufkice. Jufkice? Koliko od ovog testa možemo jufki da napravimo? Ja mislim da možemo neki 9 komada. Dobro. Prelazimo na jufke. Opa! Imam ja jufke, čekajte, evo mojih jufkica. Eee, narasle jufke. Dobro. Imam ja okladiju, evo. Ajmo. Ajmo, idemo u razvijanje. Ajmo u razvijanje. Ja pratim da vidim na koliko velike. Da budu. Znači, testo se okreće s ove strane. Osipamo brašno u krug. Evo ga. Ali vi to brzo. Seko, seko, polako. Evo, napravila sam. E, sad idemo taj sir. Sir? Fil, da. A fil?
Evo stižem, tu mi je. Koliko čega stavljamo? Vlaški ovaj... Dva jaja u vlaški sir. Može neki tvrđi ako baš ne nađemo vlaški. Lako vama, vi sve imate tamo, nemamo mi sve. Biljuška. Čekajte, čekajte, Seko. Evo, evo. Čekam. Pošto je malo jači sir, ne dodajemo nikakvu soj, jel da? Ne, ne, da, ali... Dobro. Evo. Gde stavljam se? Gde stavljate film? Da vidim. Na šintu. Ovo je vlaška palačinka. Vlaška palačinka, ali preko celog stavite ili samo na sredinu? Preko celog, da. Ima je to. Dobro. Evo. Dobro. Kako sada da vidim kako je... Hajte. Može kao... Ili ti kao... A kao pismo. Dobro. Evo s jedne strane, pa s druge strane. Jeste i ovako. I onda se isto tako i ovako krajeve. Evo ga. Pošla? Jesam. Kvadrat imam. A rupa u sredinu ide, jel? Jednu rupicu na sredini. Da ne znam. Evo, rupica isto gotova. Idemo u vrelu mast. U vrelu mast. Znači, nije ulje nego mast, jel' tako? Da. Opa! Evo je, prži se. Seko, jel mogu da se filuju i nečim slatkim? Jeste, sad ćemo da pravimo domaći peksu. Aha, znači sad novu jednu, opet razvijamo, jel? Da, da se peče ovaj, mora da ovoj strane, mi razvijemo. Dobro. Evo, evo. Ajmo. Sad ću malo brže da je sustignem. Imamo sire. Imam, evo, pekme, tu je sve. Treba je sustići. U krug svuda. Evo. Ona to svuda razmaže. Pa kako rupica ode na sredinu kad vi to svuda razmažete? Dobro? Zato što je... Neđe ovaj pekmez. Može? Može. He, ja ubila pre. Može, može. Ajmo. Razločimo svaki dan. Ja gotova, Boga mi Seko već. A, tu nema rupice kod nje. Ja sam malo zeznula stvar. Kod slatkih, dakle, nema rupice. Je li ima? Je gotovo? Gotovo! Odlično, tako čekao. Ima. A, ima rupica, ima, ima i tu rupica. Njena je lepša, moja je opet kao kvadratić, ali dobro, nema veze. Opa, meni je ova gotova prethodna. Je li vam gotova ova prva? Jeste. Evo, vadim. Na ubrus. Na ubrus. Nemam ubrus. Posle ćemo na ubrus. Veso, donesi ubrus, nađi ubrus. Da upije masnoću. Da upije masnoću. Stavljam ovu... Opa. Slatku. Stavila sam i slatku. Da se prži. Šta sad radi? I otvrlo. Jel imate vi neke već gotove? Da.
Gotovo, Revoljku. Hej, imam i ja. Slane su nam ovdje spremne. I lepo da jedemo. A vama šaljemo velike pozdrave i veliko hvala u Gorjane. Pa ko je to tamo?